zadovoljstvo raditi sa tako divnom decom. Pogotovo sam ja u gimnaziji imala bisere. Zahvaljujući tome sam dobila i nagradu. I zaista moram da spomenem Aleksu Stefanovića, Lazara Lukića, Marka Stojanovića. To su predivna deca. Zahvaljujući njihovom interesovanju, moje pomoći, mi smo osvajali nagrade na republičkim takmičenjima, na Srpskoj fizičkoj olimpijadi i to je razlog što je ova nagrada uručena ovog puta meni. Ali moram da priznam da svi profesori i svi nastavnici, učitelji, vaspitači izuzetno mnogo rade sa decom i pokušala sam u tom kratkom obraćanju da kažem koliko je složen naš posao. Nije samo bavljanje tako izuzetnom i nadarenom decom, mada je nagrada na osnovu toga i koncipirana. Tu je radi sa decom koje su možda malo zalutala, vratiti ih na pravi put, osposobiti ih za budući život. To su učenici kojima fizika nije, recimo, primarno interesovanje, ali sve jedno, deo je njihovog obrazovanja i sa njima ovo raditi i pružiti im sve moguće znanje koje mogu, oni spremni su u tom trenutku da usvoje i naravno mnogo, mnogo raditi na vaspitanju dece.